prostor da možemo u miru da razgovaramo, ali to apsolutno ne znači da ja ulazim u odnos između lokalne samouprave i medija, tu sam potpuno po strani i to je stvar koju ćete vi sami regulisati. Samo, kao što sam joj rekao, ja sam tako vaspitan u detinjstvu, kad dođem nekom u kuću da se javim prvo domaćinu, pa da onda idem sa drugima da se igramo, onako smo bili mali. Ovaj moj dolazak je u sklopu redovnih aktivnosti koje mi održavamo i ja sam došao pre svega da čujem vas, Piroćanci, mene dugo slušaju. Ja hoću da vidim šta se dešava na terenu, obzirom da su u toku dva vrlo značajna procesa, proces digitalizacije i proces privatizacije, koji su neumitni i koji se moraju završiti u junu mesecu ove godine. Da li je to dobro, loše, da li je to pravo ili nije? I moram da kažem da je po mojoj verovatno subjektivnoj proceni veći broj onih koji imaju šanse i koji mogu da kroz ovo prođu i da ostanu, ali ima i nekih koji prosto, ja prvi da se pitam, ja im ne bi dao ništa i ostavio bih da se ugase, jer su inertni, lenji, sa lošim navikama, žive u nekim vremenima koje su davno prošla, znate, neka devizna koja je nastala u vreme socijalizma, nikad ne može tako malo da me plati koliko ja malo mogu da radim, izgleda da još uvek funkcioniše. To vreme je iza nas. Ja mislim da će za kvalitetne i dobre medije biti prostora, uprkos činjenice da naš sadašnji trenutak karakteriše siromaštvo i mi to ne možemo da izbegnemo, ali uprkos neverovatnoj nelikvidnosti, uprkos činjenici da para nema, kvalitetni sposobni će opstati, udruživaće se, delit će programe, zajedno će kupovati programe, pravit će dopisništva, međusobno će razmenjivati informacije ili kako god bilo. A nekih ima za koje sam uveren u ovom trenutku, znam da... Lepo je, ipak ste pravilno rekli da ste vi domaćin, bez obzira što ste ovdje. Nadam se da ste dobro došli, dobro je i hvala ti što ste došli u Pirot. Nadam se da će sve što budu čuli predstavnici medija lokalne biti za vas, za njih interesantni, da će vaši odgovori u stvari biti interesantni. To što čujete od njih, moći da koristite se i dalje kao jedne dobre ili loše primjere. Mi u principu, kao lokalna samouprava, smo se svih ovih godina, koliko sam ja uključen, nije baš to ni malo godina trudili da ne arbitriramo u tome ko će ostati na tržištu, da se potrudimo da svakom obezbedimo da radi i da se pozicionira u skladu sa novinama koje nas očekuju i digitalizacije i modernizacije u smislu novih tehnologija, dakle internet je pomenuo također neke stvari. Trudili smo se da odvojimo dovoljno pare iz budžeta prema preporukama medijskih organizacija i strukovnih organizacija da bi mogli da sprovodimo konkurse i u ranijem periodu, a i sada kada imamo konkurs koji je potpuno definisan zakonom, koji je vrlo sada jasan, koji ne dozvoljava sutanja. Dobro je po meni što je taj konkurs došao u momentu kad je i završetak privatizacije, dakle, na pomolu. Dakle, trebalo bi u narednom periodu i da se tačno zna kako se dobijaju i kako troše pare budžetskih korisnika kad su u pitanju mediji. S druge strane, da se svi na tržištu ravnopravno rasporede i ravnopravni budu, da ne bi bilo da je neko na bilo koji način favorizovan od strane lokalnih samouprava. Dakle, svi će biti privatizovani. I na kraju, naravno, da dobijemo rezultat, da to je bolje informisanje, sveobuhvatnije, zanimljivije za gledalce, za konzumente i tako dalje. Mi smo, znači, ove godine krenuli brzo, odmah, znači, koliko god je bilo to moguće, nije bilo moguće brže, dakle, znači, odmah u januaru smo raspisali konkurs. Naša je bila procena da je bolje da uradimo to u dva dela, dakle, konkurs je za prvih šest meseci, pa ćemo posle i za drugih šest, jer je to taman period koji se uklapa u definisanje statusa pojedinih medija, jer bi ovako nekoga ili uskratili da se kandiduje za drugi deo godine, ili bi mu smo dali previše pa bi morali te ugovore da revidiramo. I bez želje da arbitriram, moram da vam kažem da to mudra odluka, ima gradova koji su ušli u zamku da sada raspišu konkurs, čime će mediji u tim lokalnim sredinama praktično lišiti mogućnosti da u drugom delu godine apliciraju i oni će šest meseci biti praktično samo na tržištu, možda najtežih prvih šest meseci biti će isključivo na golom tržištu. Jednostavno nije bilo dalekovidosti, mislim da je to pametan potez. Dakle, sada Radio Pirot i dalje dobija subvencije u nekom manjem za prvih šest meseci, nakon toga će